delo stane i kada delo stane iz nesvesti. Znači, ako istovremeno ide i telo sa rukama, u ovom momentu štap stoji, makar ovako može da uhvati štap. Međutim, kad se desi ovo, vjerojatno desi taj štap. E sad, da bi stigali duže kretanje štapa, morate da ušrapite, da ubijete zadnju ruku na kraju štapa, da bi se to produžilo. Ova druga ruka drži samo štap da štap ide. Znači, ovo. Znači, probajte samo cuki. Zona partnerovih ruku i kroz partnerovo telo. Zašto? Ako bi ja išao ovako gore, on bi sklonio štap. Također, ako ide dole, on veoma lako može skloniti štap. Međutim, ako idem u zonu njegovih ruku, on ne može ovako da skloni štap, mora da podigne. Znači, ako idem ovde, ostaje ostaje tu. Mora da podigne. Međutim, moj štap ne ide samo bez ruke, nego sećate se, ušrapljuje ruku po znacima navode i ide u njegovo telo. To znači, osim što mora da podigne ruke, on mora da ode i korak nazad. Znači, da se namerno stao u toj poziciji se nestaje, kao ovo što sam uradio, ovo i ovamo, samo na suprotnu stranu. To znači, iz ove pozicije, kad moje ruke krenu na ovaj način, gore, ruke ispravljaju moje telo, izbacuju moje telo sa jedne linije po kojoj sam išao cuki na paralelnu liniju gde mač će me promašiti. Znači, odavde ovo je pokret izvlačenja. Pri čemu moj vrh gleda u njega, ruke su mi u ovoj poziciji, znači ovo nije ovako, ovo je besmislica, znači ako uradite ovako i ovako, ovo je bez veze skroz, znači možete da uradite na dva načina, jedan je uradite ovo, pa dostajete sa vrhom ovako spuštenim na dole, ovo je potpuno odbrambena pozicija ispred, a možete da stavite i ovo da bude ravno, ovako ovo je i odbrambena i napadačka. Znači, suki ovde, suki ovde, to su prva dva boka. Znači, još jedan, dajte, suki ovde, morate se skloniti na drugu liniju, pa da se vratite na liniju, pa na drugu liniju. Tako da to izgleda ovako. Kad ja napadnem, partner se skloni, podigne mač. Kad se ja vratim, partner pokuša da me stigne. Kada okrene, kada ja dođem ovdje, on će možda
još jedan, ja to ne znam. Znači, kada ja uradim ovo, on će možda da uđe na ovaj način. Ja to ne znam. Tako da ja ne mogu mehanički da uradim ovo. Ne znam ja da će on da se vrati. To znači, ja moram malo da sačekam da vidim da će onda ide. Naravno, moram da ubiti u tački se i kada ritam da bi mogao da osjećam kako se njegov kreće. Ne da razmišljam o tome, ako razmišljate onda će mnogo da kasnije. Znači, mora vaše telo da osjeti kako će se kretati njegovo telo. To znači, odavde, da li vidite? Ja sam stao u mestu, omedio sam se, u onom pravosrazniku, u vraćanju, ja bi došao ovdje. I za toliko koliko bi ja njega promašio, toliko je šta duži od druge. Tako da, u stvari, prva dva pokreta je da ne ovako. Znači, morate za trenutak da sačekate. I da se, ako se ovom vraćate, nešto bliže njemu ubacite još jedno. Znači, on stoji na liniji. Kada uradi cuki, zbog mog mača ide na drugu liniju. Kada ponovo uradi cuki, vraća se na istu liniju i ponovo se vraća na prvu liniju. Ja idem. Ovo je sve 3.
skačete i da se vratite. Znači, tri i vratite se. I on vas vrati nazad, znači, već, već. Na tri, ponovo ga teram, ali sada dublje. Tri, i onda on mora se pomeri nazad. Međutim, pošto se pomerio i ja sam promašio, strateški pravim poziciju da mu dozvolim da me napadne. A to je ovo. On sam lako može napadne. Znači, ti sada napadni kad ja sklonim štap. Vić. Ni. Sanči. Znači, njegov napad je četiri. Ja sklanjam štap i zazivam njegov napad. Evo još jedan. Vić. Ni. Sanči. Znači, odem tamo, vidim, promašio sam, vraćam se korak, u stvari povlačim nogu nazad, nije korak i partner dolazi, čekaj. Evo još jednom, odnate. Vić. Ni. Sanči. Probajte, ostao četiri mi ne odgovara, jer me partner seče. Onda posle ovoga tri, dok se vraća, u ovoj poziciji, ako bi ovde ostao, stiže me na četiri boker. Odavde, ova noga zajedno sa štapom ide unutra, u polje, i ovo je četiri. Znači, gledajte, znači, boker dolazi, ja se sklanjam, poklapam boker i teram ga dole. To je četiri. To znači, ovo je odavde, tri, četiri. Pri čemu, ovo kad pada, ova ruka stoji dole, ovako, i odavde cela težina tela sa kolenima tera boken dole. Znači, ovo bi bilo tri, četiri. E sad, pošto mi ovo ne odgovara, tri, četiri, ali još jedno, ovako, odavde, tri, četiri. Tako da, probajte onda sve, u stvari probajte, još jedno, vić, vi, sanči, tri, vić, vi, sanči. Morate da gađate partnerovo telo, a ne da gađate partnerove ruke. Zašto? Zato što ako gađam ruke u cukiju, on kad podigne ovo, ja ću bude kratak. I sad on ne mora da se pomeni nigde. Razumete, džabe mi cukiju, on sklonio ruke i to je ako gađam ovo. Kod broja tri, gađam njegovu glavu, to je gađam ovu zonu ovdje, zato što on ako podmetne bokenu ne može se sačuvati, jer je štap u naletu jače od bokenu. Kada se pomeri unazad kod tri, ja ne smijem da udarim po njegovom bokenu. Zašto? Ako udarim po bokenu, ovo će dođe tamo pa će ga ubiti. Znači, stanem ovdje, i ekstenziram kip. Međutim, pošto ne stajem, sve vreme sam usmeren ka njemu, tri, i vraćam se i čekam četiri. Tako da, to sve u ritmu izgleda ovo. Vić, tri, sanči, tri, četiri. Znači, kako pomeriti nogu, ovo je četiri, bez promene. Thank you.
njega pogodim i oko me nuči, on mora da napravi cugi jaš u nazad, meni je probao i da se zaštiti na ovaj način. Ić. I sam šiko. Dalje. Još jedno. Ić. I sam šiko. Odavde 4 i 5, odavde donja ruka, znači koja na kraju štapa, prehvata štap gore, znači menja mesto na gore, ova druga ruka klizi na kraj štapa, tako da nema nikakvog ostatka štapa ovako, do kraja, i idete cuki 6. Znači, 3, 6, promenite ruke, cijelo, cijelo 6. Znači, 3, 4, 5, odavde promenite ruke, 6. Pravi, da. Znači, ide 3, 4, 5, promenite ruke, cuki 6 i ovako. Znači, još jedno. Samo prednju nogu, a zadnja vam ostane ovako. I onda vi uradite ovo, ali pada, ide ka vama. Vi kad pomerite ovu nogu, kad okrenete kuk, kuk iznese zadnju nogu. Znači, gledajte, kad pomerite prednju nogu, okrećete kuk koji iznosi zadnju nogu. Tako da, ako sam bio na ovoj liniji ovako, da dolazi što me nuči. Ovako, kreće prva noga, pritisak na ruku, da ide, a to je normalno, nevjerojatno ide poklapanje. Tako se ja praktično skroz nije po kojoj on dolazi. Čujete se, nemojte da stanete ovdje. Šesti pokret se produžava na partnera koji se nalazi iza vas, pošto sećate se kate su vezane tehnike protiv više osoba. Znači, kada uradite cuki i dođete ovde, morate da dođete ovde. Znači, gledajte, cuki, gore i ovde. Šta se dešava? Znači, u ovom položaju, ova ruka klizi ka sredini, ova ruka klizi i hvata štap na kraju. Kretanje nogo je ovako, znači, bio je cuki, nazad, duboki korak i ova noga se privuče. Znači još jednom bije suki, kako se ova noga povlači, ova ide ovamo i tu je već kraj. Znači, odavde je suki, noga, noga, noga duboko. Tako da, izgleda ovako, šest, šest, provedete šest, doktor ide u nas i diže bogen. Međutim, dok diže bogen, on može pokuša da rukom uhvati moj štap i sad dovede do ove pozicije. Znači, može da se desi da šest bude ovako. Da se to ne bi desilo, ja radim ovaj pokret. Onda je to ovako, 6,
7. Da vidite koliko sam ja otišao od njega. Znači, njega teram duboko tamo. I onda duboko teram onog koji mi je iza leđa. Znači, odavde. 6. 7. Pravi tako. Vic. Mi. San. Ši. Go. Bro. Šić. Češ, ja vam dajte. Vic. Mi. Sanči, go, rok, šić. Sada ćete probati sa partnerom. Vić, ni, sanči, go, rok, šić. Pokret 7. Pokret 7 je praktično kao i pokret 3. Znači, bilo bi ovako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, i sada kad idete tamo 7, znači kao da sam okrenut ovam, ovo je bilo 6, 7, 8, 9, 10, 11. Znači praktično pokret 7 je isti kao pokret 3, i nastavak pokret 8, 9, 10 i 11 kao i pokreti 4, 5, 6 i 7. Tako da sve polako izgleda ovako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Pravi, znači u ritmu prvih 11 pokreta izgledaju ovako. Vić, di, sam, ši, go, rok, ši, či, kači, ku, ju, duić. Još jedan pute. Vić, ni, sam, ši, go, rok, ši, či, kači. U principu, mogo bi bude i drugi partner sa druge strane, ali nije potrebno. Znači, kada radite završni pokret 11, partner, pošto idete i oko minuće, partner se povlači u nazad i ostaje u toj poziciji. Idemo lagano od početka. Lagano ćemo tako. Vinč. Mi. Sanči. Go. Go. Šići. Sači. Ku. Ju. Duvić. Probaj. Pokret je završnica i oko menuči, terajući partnera koji je bio iza leđa tamo. Odavde, 12. pokret je takav da ruka koja je bila na kraju štapa povuče štapu nazad, a onda ova druga ruka koja dođe do kraja ovog štapa gurne štapu. Znači, kako je ovako, znači bio je i oko menuči ovako, ova ruka povuče štap, dok ova kraj štapa ne dođe do ruke i onda ova druga ruka gurne štapa. Štap u ovoj poziciji treba da stoji pravo, znači nema ovo pokreta, znači nije ovo, nego je ovo i ovo. Napred se štap ne vidi, znači ruka je na samom kraju štapa, ide u štap, ide u nazad, vaše noge idu u kraju štapa. Znači, ovako. Tako da je 11, 20. Gledate tamo. Znači još jedno, 11, 20. Ovo, 12 pokret je ovakav. Ova ruka je jedno i štapa ispred vas. Ova ruka, znači, drži štapa i iznosi ga. Ova ruka hvata štapa. I sada, ova ruka vuče štapa nazad, do kraja, dođe ovako, i pravite korak i ova ruka gura ovako. Znači, gledajte još jedno. Bilo je 12, ovo, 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 ovo je 13. Opet štap ide pravo, nema ovakvih pokreta i tako nešto. Znači, 11, 12, 13. Još jedno.
30 pokreta izgleda ovako, evo to ovako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Evo još jednom, sad ću radim priču. Znači, vić, ti, san, ne vić, no? Znači morate duboko da uđete. San pa da se vratite. Vić, vi, san, ši, go, ro, ši, či, ta, či, hu, ju, ju, či, ju, ni, ju, san. 11, 12, 13, znači bilo je 11, 12, 13. Okrećete se u mestu, pravite iskorak i dolazite do ove pozicije. Ova ruka povlači štap gore, tako da štap ovde dođe na kraj. I ova ruka dođe ovde, tako da kad se okrenete, ulazite se u ovoj poziciji, da ovako možete da držite tu. Znači, još jedan vrte. Ovo je bilo 13, okrećete se i u tom okretu, ova ruka je ulazi štap napred, tako da štap ovde dođe na kraj i ovo ulazi ovde. Tako da onda možete da uradite. Postoje dva načina kako možete dalje da završite.
Jedan je da pomerite ovu nogu i da dođete do ove pozicije, to jest, znači sve, kada uradite ovo, da uradite ovo i da stanete ovako, pri čemu je štap horizontalno sa podlogom, a možete odavde da ne pomerite tu nogu nazad, znači da uradite ovo i da uradite ovo i da tu nogu ostavite, ali štap da vam ostane ovako. To vidite. Znači, ova noga može da ostane napred, može da ode unazad u ovu poziciju. Znači, još jedan, gledajte, odavde 15, 16, to je 15, 16. Probajte, u ovoj poziciji. I sada ja idem i pokušavam da ga dohvatim korakom, on mora se pomeri unazad. Sad ja završavam ili ovako za nastavak, ili završavam posle 15 ovako, sad idemo ovako, to je o tom potom. Znači probajte polako od početka, na ovakav način, trajte. 16. pokret, možete, rekao sam, da završite u ovoj poziciji, sa ovom nogom pozadi, ili možete završiti u ovoj poziciji sa ovom nogom pozadi. Partner, pošto je morao da se od ovog pokreta pomeri unazad, ostao je tamo, i sad ja u ovoj poziciji njemu pružam priliku, znači ovaj strateški moment, znači da on meni napadne šomen. Znači bez odgleda da mi stojim ovako ili ovako, on napada šomen uči. U momentu kad krene da napada šomen uči, ova noga ide u polje, u napred, slanja vaše telo sa linije sečenja mača, a vaš štap, kreni, ide i danas po partnerove ulici u ovoj poziciji. Znači ovo je 17. pokret. Znači još jedno. Odavde ja sam stajao ovako. Ovo je 17. pokret. Ako sam stajao ovako, ovo je 17. pokret. To ne valja i onda on mora da uradi ovako. 17 i onda da spušta boke da se vrati. Znači, ovo je vezano 17 i 18. 17 i 18. Evo gledajte. 17 i 18. Tako da je on bezbedan od 17 od pokreta. 17 i 18. Da vidite. Ili, ako se staje ovako, 17 i 18. Hajde pravi. 17, ali ovdje idete sad opet na liniju Tsugiyashi, znači koliko pomerite prednju nogu, toliko pomerite i zadnju. Tako da, ako ste stajali ovako, 17, 18, ako ste stajali ovako, 17, 18. Sad Tsugiyashi i na jedan način završetak 16. i na drugi način. Vic. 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 Sanchi go, shichi hachi ku ju, guichi guni ju san, yushi ju go, juro, yushi ju go. To je bilo, znači kad je
na 16. mnogo ovako. Vić. Mi. San. Ši. Go. Ro. Ši. Či. Hać. U. Ju. Ju. Ići. Ju. Ni. Ju. San. Ju. Ši. Ju. Go. Ju. Ro. Ju. Ši. Ju. Hać. To je kad ostane. Znači, pošto partner napada mačem od ozdo, znači 17. pokret je odavde, od ozdo gore, ili, rekao sam, možete završiti i ovako, pa je opet iskorak od ozdo na gore. 18. pokret je u partnera. Odavde, ne menjajući poziciju u ruku, idete 19. pokret i opomenući sa strane. Znači, recimo da sam stajao ovako, ovo je 16, 17, 18, 19. Ajde, kada stanete ovako ili ovako, pošto su korektne nove pozicije, ovdje pružate padelu mogućnost da napadne mač. Međutim, u momentu kada podigne noge, sklanjate se sa linije napada, da vidite, ovo je linija po kojoj je on dolazio. Znači, ili ako stojim ovako kad zamahne, opet se sklanjam i gađam njegovu prednju desnu ruku. Znači, ostavim da ti pogodim desnu ruku ovdje. I odavde je bi 18 bilo u njega. Međutim, naravno, pošto on to neće da dozvoli, kada ja uradim 17, 18, on ide u nas. Odavde, osim tu, idem iskorak i gađam ovu njegovu zonu. Znači još jedno, odavde, 17, on ne se reći. Udarite Joko Menuči po njemu i on ide, menja formu zvola i ide u nas na ovakav način i postavlja po njegovu. U ovoj poziciji ja ne smijem da udarim po bokenu, zato što se uđe po snugu. Znači ja blikom zamaka moram da stanem i da zadržim usmerenje tamo, tako da je ovo pozicija. Tako da je odavde, znači 17, 18, 19, ovo je pozicija, znači koja je bezbedna i za mene i za njega. Znači ovo je 16, 17, 18, 19. Prvo, sa 19. pokretom, znači ovako. Vić, ni, san, ši, govoro, ši, ši, kači, tu, tu, ču, ši, ču, ni, ču, san, ču, ši, ču, go, ču, ro, ču, ši, ču, kači, ču, go. Aj, pravi, vić, ni, san, ši, go, ro, ši, ši, kači, ku, ju, ču, ši, ču, ni, ju, san, ču, ši, Jugo, juro, dušići ću kreći. 19. pokretom ovako. Odavde, ova ruka kreće na gore, ova ruka klizi na dole, idete cuki jašu napred, na ovakav način, idete cuki i onda se vraćate unazad cuki jašu, znači ne menjate formu trougla, i ovom gure. Znači, kako ste stajali ovako 19, ova ruka ide odavde ovde, ova ide na kraj. Idete napred, cuki, pa se vraćate. Vraćate se, ova ruka izvlači štap pravo nazad, dok ne dođete do kraja ovde, i onda ova ruka gurne štap pravo. Tako da je ovo pozicija 20. Štap stoji ravno, ne ovako ili ne znam ja kako, stoji ravno i stoji paralelno sa podlogom. Znači još jedno, ovo je 19, ovo je 20. Kako stanete, ovdje se ne vidi ništa. Znači ovdje je kraj štapa i ne vidi se, znači štap je sklonjen iza vaše kraje. Hajde pravite. 20 pokreta polako izgledaju ovako. 1, 2,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Pri čemu sam ja sada 16. pokret uradio tako da mi ova noga ostane u ovoj poziciji, a ne u ovoj. Jedna i druga pozicija su dobro. 19. pokret je bilo ovakav i partner je morao da se pomeri nazad i da se čuva pokret. Znači sada vi menjate ruke na štapu, idete cuci partner, mora da idete nazad i to je pozicija. Znači još jedno. Ovo je bila, to je ovako da vide, ovo je bilo 19 i sad je odavde cuki, znači ja ulazim cuki, teram ga, znači 19, ovo je rastojanje, ovo nije, jer kada nam oružje dođu od prilike na ovo rastojanje, sad su i jedan i drugi u lošoj poziciji, zato što ni jedan i drugi ne sme da uradi ništa, će ovaj partner da napadne. Ali je ovo dobra pozicija i odavde je, znači, dođeš ovako, ovo je pozicija, suki, ja ga sad čekam da on napadne. Probaj. Pravi ritam izvođenja, zaključno sa 20. pokretom je ovaj. Vidiš, vi, sam, sigo, 20. pokret, štap se ne vidi, znači on stoji ovako, ne vidi se od vaše ruke i tada pružate mogućnost paču da napada. Tada idete nazad i ovo je pokret u 21. Znači ovo je bilo 20, ovo je 21, znači to je drugo. Kada je bilo 20, on kreće 21, ovako, ili bliže. Znači jednom, ovo bi bilo 21, međutim on kad krene, ja gađam njegovu ruku, zaustavi gore, gađam njegovu ruku ovde, idem mu nazad. Ovako, da. Naravno, on će da se povuče s moje sada. Znači, bilo je ovako. Bilo je odavde 16, da je bilo 17, 18, 19, 20 i sad je 21. Ovo je pozicija za 21. Znači još jedno, bilo je 16, već sad stavimo na drugu poziciju, 17, 18, 19, 20 i sad ga čekam. I kad krene, 21. Pokret, ovo je 21. pokret. Ovde okrećete štap u ruci, tako da kraj štapa dođe bez ostatka, znači bez ovog pačeta, dođe ovako u vašu šapu. Znači, ovo je bilo 21, okrenete štap bez gledanja i onda idete kratak cuki sa cugi jašijem, pravo, to je 22. Znači, ovo je bilo 20, 21, okrenete 22. Znači, evo ovako, ovo je bilo 20, 21, okrenete, kratak cuki 22. 1 i 22 je ovakav. Niđujući, niđujući. Znači, još jedan, vedete, dalje, ovo je bilo 20, niđujući, niđujući. Problem je u tome što partner uzme pokret. Znači, kada krene 21, ovo je 21 odmah u njega, znači 21, 21 i odmah je 22. Tako da on ne sme da završi napad pokema. Šta to znači? On kreće na 21, međutim, pošto će da dobijem udarac
u ruci, ja ne završavam taj pogled, nego se odmah povlačim u nazad. Znači, vrat se nazad, 20, moj pogled 21 je ovakav. Znači, vidite, ja sam krenuo unaprijed, krenuo sam i odmah sam se vratio. Ispustio boke. Još jednom. Krećem i odmah se vraćam. Tako da on kad uradi 21-22, ja stojim u poziciji koja me čuva. Probajte sa partnerom. Znači, od 20 probajte polako. 21-22. I onda brže, niđući, niđući. I partner mora da ostane u ovoj poziciji stabilan sa bokom. Na 22 da zagađa zonu mojih šak. Šta to znači? Ako on uradi 21 i 22 gore, ja ću ovo da sklonim pa ću ga ubiti. On mora da gađa moje šake da bi se ja sklonio u nazad, znači ponovo. 21, 22. Mora niže da bude taj vrh. Znači, vrh je posle ovoga 21, 22. Kroj. Opet. Ovaj. Treba da uradite promjenu. Znači, ovo ruka koja drži kraj štapa ide pravo napred. Ruke dolaze ovdje i menjaju poziciju. Znači, gledajte, odavde idete pravo napred, ova ruka ide ka sredini, okrećete štap, ova ruka ide ka kraju i dolazite do ove poziciju. Tako da to izgleda ovako, posle 22, izgleda ovako. I onda je jedno. Znači, posle 22, to je ovo, i ovo je jedno. Znači, još jedno je tamo, ali tamo. Ovdje jednog momenta ruke dolaze jedna do druge i ovo je ovako. To je, znači, ima, možete to da vežbate sa ovom vežbom, ovako. Da vam ruka dođe svaki put na kraj štapa. Lipne. Znači, dlanovi stoje otvoreni. Vidite. Ova ruka ide do ovde i ovako. Ovde i ovako. Ovde i ovako. Ovde i ovako. To se dešava tijekom promjena. Svaki put ruka mora da dođe do kraja štapa, koliko god brzo to da uradite. I to je onda ovo. Znači, ovo, pa tam. Ovo. E pa tam. Ovo. Ovo tam. Morate napred da uzmete. Najprej, da pate. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset, jedanaest, dvanaest, trinaest, četrnaest, petnaest, šesnaest, sedamnaest, osamnaest, devetnaest, dvadeset, 21, 22, 1. Evo sad ću uraditi to isto, ali neću ostati u ovoj poziciji, ostat ću u ovoj poziciji na 16. Krok. Vić. Ni. Sam. Ši. Go. Rok. Ši. Ži. Vaći. Tu. Ču. Ćujići. Ćuni. Ćusan. Ćuši. Ćugo, Ćuro, Ćušići, Ćuhaći, Ćuku, Niđu, Niđujići, Niđuni, Vić. I treba da se vratite na mesto ovako preko. Da stojimo u mjestu, znači nećemo sada da se krećemo, nego ćemo da radimo u mjestu na ovakav način. Pogledajte, 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19,
20, 21, 22, 1, kada će opet ovdje, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 1. Da radim polako, a vi probajte da praži. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. I sanchi go ro, shichi hachi ku ju, juchi ju ni ju san ju shi ju go. Juro, jušići ću, pa će ću, niđu, niđući, niđu, niđu, već. Sa štapom, tako što ćete raditi u pravom ritmu, pri čemu ćete prvi put da brojite, a drugi put ćete da uradite bez broja. Znači, ovo je početna pozicija za kapu. Bić, vi, san, ši, go, ro, ši, ci, tači, ku, ju, žuji, ci, ju, ni, ju, sa, ju, ši, ju, go, ju, ro, sluši, ci, ku, pa, ci, ju, ni, ju, ni, ju, ci, ni, ju, ni, bić. Počete bez da završite 10 početa. 16. pokret uradio tako da mi je ostala noga i ova. Vi to možete da uradite i da vam noga bude pozadu. Znači, to izgleda ovako. Vić, vi, san, ši, go, ro, ši, ci, ta, ci, ku, ju, ju, ci, ju, ni, ju, san, ju, ši, ju, go, ju, ro, ju, ši, ci, ju, ka, ci, ju, ni, ju, i opet štapom na kolenima. Evo ja ću prvo ovo ćete da uradite sa brojanjem, a onda ćete da uradite bez brojanja. Vić, vi, san, ši, go, ro, ši, ci, ka, ci, ku, ju, ju, ici, ju, ni, ju, sa, ju, ši, ju, go, ju, ro, ju, ši, ci, ju, ka, ci, ju, ni, ju, ni, ju, ci, ni, ju, ni, vić. Nazad,